Da, očigledno je on stvarno vozio 200 na sat, iako to možda nije pohvalno. Od centra grada do Košutnja kada bi stigao ovde na gostovanje. Hvala ti na to. Ivan Gavrilović sa mnom u studiju. Dobar dan i dobrodošao. Proročen sam, dosta puta, mislim. Mada vodim računa isto, naravno, da te... Pazi, dosta se danas preko kolena. Ne, preci su jedno. U Beogradu ili su došli od nekle? Pa ne znam. Danas, ono, kao, znaš, ko ima dobra kola, ono, znaš, kao koliko su ti patike i to, pa tek onda uđeš u razgovor i koliko... I ti 90. godina sad, možda neću tačno reći. I odem, ja rekao nam što da izgubim. I u 6.01 Filip dolazi i grli me. Da je posrednik u svemu u tom momentu isto bio Rasko Jaković, koji je rođen, naš glumac koji je rođen u Parizu. I baš je bio onako dosta... Tako da, ovaj, deset, znači, ono, kao promoviše ta... porodična vrednost. Pa otkud ta saradnja sa Rastom? E, pa zabavestimo tome. Evo ga pored. Da, to hoću da ti pustim malo. Ajde, da čujemo premijerno. Delić. Ali to je uvek, vidiš, to je ludač. Podrugljivo na današnji način života, na cene, na krizu. Pa to je jedna persiflaža, bravo, bravo, kako si to, nije podrugljivo, ali to... Zato što si ti negde rekao da si odlučio da ostaneš dosledan, da taj tvoj neki dance fazon, eto, posle 20. kupio si auto. Pa da, i Tunes su platili to, tačno, znaš, kao da sada je došao... Drugo, bre... Bilo interesantno. Ali mi ćemo da izvonemo malo flex. Žene, one nisu, da, možda su ljubomore za tebe. A neće. Tvoja supruga je tebi oprostila sve ono što se dogodilo. Pa dobro, sad oprostila. Ali šta se čita? To se gleda, o tome se priča. Je to dobro? To je društvo u malom. Kažu da je reality društvo u malom. Pa to nije istina, prosto nije istina. To je samo tamo, takvi su uslovi zatvoreni, užasni, razumeš? Možda neki od tih učesnika, pa možda ni ti ne bi ponovio tako neke greške na polju. Potencijalni pevači, potencijalni voditelji, javne ličnosti. I šta smo dobili? Nemam što ja protiv devojke. Mislim, je li ona učila školu, šta? Je li ona pročitala knjigu neku? Mame, pa ćemo imati još koji minut posle toga da popričamo. To je za mene tako, ono. Mislim, na mene je to tako ostavilo. Da, idemo sad. Da pominemo te. Ali, moram da kažem stvarno, dragi gledalcima, da volim kad vidim moje sinove da napadaju. Znači, tako je neko vreme da je mnogo bolje da se odlučite za zajednički život, a da to ne treba 5 godina, 6, pa da se razvedete, pa onda klinci tu. Dobro, ne znam kakav je odnos, koliko muškaraca, odnosno koliko žena na jednog muškarca. Pa to, 6:1 sigurno, to je minimum naš neki. U Banja Luci 12:1, toga se sve. Pre neki dan, pošto mu se non stop pripisuju neke žene, da je... I sad koja mi se svidi, ja vičem njoj. Meni moj urednik Siniša Medić, čekaj Ivana da ti kažem. Siniša, nemoj da se ljuti što sam našao. Ne, kaži mi. Takav sam. Ti nedostaje to vreme? Pa ne, nedostaje mi, ono, znaš. Očigledno ne, s obzirom da si sad upravo rekao da i dan danas luka. Žene, ba žene, ja volim. Ništa možda su mislili, nego 50% tih fajača su bili u tom spotu, bilo je... Da bude skroz crno na belo. Tako da uopšte nemam nikakvih predasuda u tom smislu, ono, svako svoje i to sve, ali nisam, ne. Ali su me zvali. Kontre, mali Ivan Gavrilović, kaže, ima veliki aplauz, znaš. Tako da smo generalno napravili pomak i u muzici i pesma Hoću se onda džuskam. To je bio prvi disco house, onako po tebi i tako i to sam doživljavao. Čak igram fudbal sa klince koji je dobio ime Ivan zbog mene. Rezultat, znači, kao povratna informacija da je došlo to, hvala i tebi, ja bih volao da napravimo jednom tako neku veliku emisiju, moja biografija. To je super ideja, u nekom studiju nešto, šetamo, zaista zadovoljstvo s tobom da razgovaram. Baš tako, ono, to, ono, praseći, tako da je, to se malo šalim. Ali ti to važno sa adresom, će biti tu. Da, zezali smo se, juče, malo pa se čuo, ono, preko Vibera sa... 10. godine su kritikovali, govorili najgore vreme, katastrofa. Pa ja to što se tiče rata, ali ovo vidiš, ne, to je bio mastering, ali sam, istina je da... Zato imamo Vladanu koja nam gostuje tu. I ovaj koja će da onako iznese sve to na svoj način. Tako da, mislim da je to okej, izražam. Šalimo se malo. I da ti kažem da si prelepa. Hvala ti. Majke mi. Hvala, s obzirom da si ti imao slično iskustvo u reality programu, na ove prevare koje se dešavaju sada u reality. Evo Maja Marinković, na primer, ona prosto je otvoreno priča o tome da negde ona opravdava svoj odnos sa mužem od svoje drugarice. Ima da stane.
7x8, 56. Dobre, ali onda ti kažeš apsolutno ne tom formatu. Snajke, da, emisija Snajke. Prijateljski, pre svega, odnos sa sinovima. Kako se njima objasnio neko svoje ponašanje? Pa ne možeš ti da objasniš ništa. Ti 90. godina, verovatno, su ljudi mislili da si bio pravi osvajač. I da te nadvede život skroz, maltene, da... Za sam kraj našeg razgovora, pošto, nažalost, nemamo više vremena, mogli bi sigurno da pričamo do prekosutra zbog cele tvoje biografije. Jeste zadovoljstvo s tobom da razgovaram i sa tim ženama. Da su zapravo svi u zabludi da on uopšte nije bio sa toliko žena. Je li to slučaj i sa tobom? Siniša Medić, da on lično zna da si u svakom gradu imao ponekog svega što si prošao, ali ovako kad te slušam, da li ti smatraš da si sve to doživao zato što si bio izrazito pametan i povlačio si dobre poteze? Odjavljujemo emisiju zajedno, samo da znaš, tako da poštovani. Dobro, onda, ajde da odim, evo, dragi gledalci, posle ugašenih kamera, vi nećete znati šta će biti, ali u svakom slučaju slušajte sada jednu dobru pesmu koju uradio inače moj drug Đorđe Novaković i ona se zove Još jedan krug. Još jedan krug. I dođi malo samo, priđi, sutra priđi bliže. Ne možeš se brinuti. Grand magazin od 12, hvala mnogo. Šans. Hvala mnogo. Ajde, pa da, pa to je ono. Što ste nas pratili. Jeli, znaš za ulicu ono Narodnih heroja Ivana Gavrilića? To je se čuo. Tu je pored mene Narodni heroj. Vidimo se, poštovani gledalci, naredne nedelje. Hoće proporom, hoće da proporom. Uz Ivana Gavrilovića i njegovu pesmu Još jedan krug u narednim minutima. Ne zbunjuj me. U studiju su novi gosti i mogu vam reći da je sa mnom jedan mlađi, a drugi nešto stariji gospodin. Ono što je karakteristično za gospodina koji je malo stariji, to je da je iza njega višedecenijska karijera, da je sarađivao sa brojnim poznatim ličnostima, da je živa anegdota, jer svakako od njega možemo mnogo da naučimo, ali i da vidimo kako su se razvijele naše poznate ličnosti, ali i naša estrada. Verujem da je i mlađi gospodin od njega mnogo učio, a oni su se zajedno ujedinili na projektu La Fontana i u narednim minutima sa mnom u studiju gospodina Mirko Kosti. La Fontana, dobro, već je prošlo određeno vreme. Neko ko ima toliko iskustva i koji je sarađivao sa brojnim poznatim ličnostima je odlučio da da priliku jednom mladom gospodinu koji je na samom početku svoje karijere. Kako ste odabrali da to bude baš Nikola? Baš on. Tako. Ja smo imali priliku da razgovaramo nekoliko puta ovde u magazinu i verujem da je to jako veliki kompliment za Nikolu i da možemo u njega da se uzdemo u nekom budućem periodu. A Mirko, jeste vi imali tu podršku na početku vaše karijere? Sigurno. Pa eto, to su ove situacije sad djelovanim u tim godinama. 10 sati dnevno. Pa dobro, zavisi kako kad, ne baš 10, ali... Sviraju to. To mora, ali moraš da ostaviš trag za sobom. Zadatak na samom početku kada ste dogovorili ovu saradnju, ili si imao tremu? Pa jesam. To je pesma Harmoniko moja. To je moja najdraža pesma. E sada, mi smo pričali o tim početcima karijere. Jer ukoliko sam ja dobro pročitala, na vaše insistiranje, vi ste želeli nju da spojite sa čelnicima PGP RTS-a, da je daju priliku. Međutim, zahvaljujući vašoj upornosti, vašoj veri, ona je započela svoju karijeru. Kako je to izgledalo na samom početku njene karijere? Taj cvet, imali taj osjećaj da će se stvari razvijati baš na taj način. Šta ste to prepoznali u Svetlani Veličković tada? Zato što... Dobro, danas se mnogo govori o naslednicima. Da li će pokojni Šaban Šaulić dobiti dobrog naslednika? Da li će... A mi mislite o tome. Da li uopšte možemo na taj način da razmišljamo? Normalni ljudi, je. Dobro, tu nešto ne dopuštate ego preterano da odradi svoje, pa onda je u redu reći izvini. Ma da. Hajde još nešto da čujemo šta ste nam pripremili za danas. Ajde, Nikola. Čast. Nikola, hajde i tebe da priupitam nešto. Evo, Mirko je posavetovao lepo da prosto trebaš da budeš autentičan i da se izdvojiš kao Nikola Lukić. Da li si ti razmišljao upravo to? Kom si sarađivao od naših pevača i pevačica? Sa kime sam sarađivao? Sa kime bi želeo da sarađa. Danas nemamo toliko vremena da i duže razgovaramo, ali želim da mi obećate da ćete doći ponovo i da ćemo ponovo pričati o nekim novim temama i nadam se da ću i sa Nikolom jednog dana moći da njega
ću moći da priupitam o mnogim bogatim stvarima iz njegove karijere. Pa ja bih volio da dođem. Uživam za sam kraj, jel ste nas spremili još nešto da odsvirate? Pa može. Eto, i onda da se pozdravljamo do nekog narednog puta. Hajde. Lepo je što negujete to sećanje na njega i on će sigurno zauvek ostati upamćen zahvaljujući svom glasu i svojim pesmama. Tako je. Hvala mnogo što imali ste prilike da saberete utiske, ali gospodine Mirko, hajde prvo vas da pita, isto ako vi ste te stručne strane, kažete da će od njega biti nešto i čak ne samo u okvirima naše zemlje, nego i šire on. Vi ste zaslužni, Mirko, za mnoge uspešne karijere i mene interesuje da nije bilo jednostavno ni Ceci Ražnatović kada je počinjala. Neki još drugi pevači dobiti adekvatnog naslednika. Da kažemo, rešili te vaše nesuglasice. Ma kako, i želim vam puno uspeha. Hvala najlepše. Hvala, mnogo me znači te reči. Gospodin Mirko Kodić i Nikola Lukić su bili sa mnom u prethodnim minutima. Idemo kratko na reklame i do 15 časova družimo se u Grand Magazinu.